bila je promocija novog albuma Lane Toković pod nazivom Lana, a sve to u pozorištu Dadov. Promocija je bila u sredu i četvrtak. Mi smo u sredu posetili Dadov, razgovarali sa Lanom i prenosimo vam ovom prilikom deo atmosfere. Mnogim gledalcima će biti neobičajeno što na ovoj promociji vidi neke moje kolege koje pripadaju onoj drugoj branši, branši narodnjaka. Međutim, to je samo dokaz da mi pratimo ono što je dobro i ono što je kvalitetno. Što bi rekao moj muž Mirbibor Anđelović-Kemiš, Lanin glavni hendikep je što dobro peva i što je previše muzikalna. To nije muzika trenutka, to je muzika koja ima neku malo vrednost veću i koja sigurno duže traje nego neke pesmice koje se možda i više slušaju, ali traju 5, 10 ili 15 dana. Večeras očekujem da mnogi ovde shvate da je Lana jedan izuzetan i kompozitor, u stvari muzičar. Jeste, pevač pre svega perfektan. Ona je jedna izuzetno talentovana osoba i meni je drago da je ona napokon se osmelila i ušla u jednu solo karijeru koja je sigurno teža od zajedničke, znači od benda, od pevanja u bendu. E, to je sigurno jedan veliki korak u njenoj karijeri i mislim da je dobro što je to uradila. Pokazala je svoje kompozitorske i glasovne mogućnosti. Ja želim puno, puno uspeha i da nastavi i dalje, da i da eksperimentiše i da traži nešto novo u muzici. Ja mislim da je Lana avangardna, malo je treba više slušati da bi se razumela. Inače, o njoj mislim da je izuzetna pevačica još od davnih dana. Prema tome, Lana, nastavi.